Jutro u Beogradu. Zašto je hladno? Kakve su meteorološke prilike? Pričat ćemo i o tome u narednim minutima, ali pre svega toga sportske teme. Nedeljko Todorović, meteorolog, maratonac i veliki sportista, naš gost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I Stefan Vuković, već šampion po ovim medaljama, ali i budući šampion, je li tako, u plivanju? Da, dobro jutro i dobrodošli. Sada, tema je sledeća. 14. maja po drugi put će biti organizovano plivačko takmičenje na Savskom akvatorijumu Ade Ciganlije na distancama 1,5 km, 3 km i 5 km. Pogledat ćemo sada i snimke. Dakle, prošle godine prvo izdanje Beograd otvorene vode, Belgrade Open Water, okupilo je 40 takmičara iz Srbije, Belgije, Slovačke i Hrvatske, koji su nakon završetka finalne ceremonije uživali u druženju na Adi Ciganliji. Najmlađi takmičar bio je upravo 12-godišnji Stefan Vuković iz Šapca, član plivačkog kluba Delfin. Pobednik na najdužoj distanci bio je Vlado Pilipović iz Zagreba, iz plivačkog kluba Mladost. Nakon pozitivnih prošlogodišnjih reakcija, želja organizatora je da ovaj miting postane tradicionalan i da iz godine u godinu okuplja sve više plivača iz zemlje i inostranstva. Održavanje plivačkog mitinga drugog Beograd otvorene vode treba da utiče na unapređenje razvoja i afirmaciju plivanja na otvorenim vodama van letnje sezone kupanja, jer su opšte poznate prednosti po ljudsko zdravlje koje donosi plivanje u hladnoj vodi. Plivanje se izvodi u neoprenskim modelima, a jedan od ciljeva jeste i podizanje svesti javnosti na lokalnom i regionalnom nivou na očuvanju priobalja, jezera i reka u Republici Srbiji. Takmičenje se održava prema odredbama Zakona o sportu, takmičarskom pravilniku Plivačkog saveza Srbije i FINA pravilima i uvršteno je u kalendar plivačkih takmičenja Plivačkog saveza Srbije za 2023. godinu. Upravo vidimo, dakle, ove kadrove sa Ade Ciganlije sa prvog takmičenja. Ove godine, dakle, u maju mesecu drugi Beograd otvorene vode, Belgrade Open Water, 14. maja, Ada Ciganlija, organizator, veliki sportski pregalac i čovek koji se puno zalaže i puno radi na razvoju plivanja na otvorenim vodama u Srbiji, Aleksandar Žegarac. Nažalost, nije sa nama ovoga puta, bit će naredne nedelje tu, ali sa mnom su, dakle, tu Nedeljko Todorović i Stefan Vuković. Nedeljko, sport koji je u razvoju, ali sport koji u svetu daista je veoma popularan, a i kod nas je popularniji. To je doprinos normalno daljem razvoju sporta generalno, pogotovo u slučaju plivanja i to na otvorenim vodama. Znači, to je prilike samo letnja sezona. To je, kako bih rekao, evo, ovih dana je padao sneg u Srbiji i tako dalje. Ko bi pomislio da ćemo za mesec i po dana da plivamo na otvorenim vodama. Znači, misli se unapred, organizuje se i tako da u suštini ovaj sport se toliko razvija brzo da je postao olimpijski sport. To je ono bitno. To znači kod nas, ako okupimo mlade takmičare, da kažemo, koji treniraju redovno. Mogu brzo i biti na olimpijskim igrama. Upravo to. Znači, to je jedna od stimulacija ili nekih ideja ili motiva, kako bih rekao, da redovnim plivanjem u bazenima pred zimi, ali u hladnom delu godine, a leti na otvorenim vodama, što je posebna disciplina koja je registrovana i u Plivačkom savezu Srbije, znači generalno je oformljena kao disciplina. Znači, okupljanje mladih, pre svega zbog pospešivanja fizičke aktivnosti i zdravlja, tako da kažem, mlade populacije, pa i oni stariji mogu da učestvuju svi. A da kažemo, naglasak je na mlađe koji će biti u budućnosti, da kažemo, nosioci tog sporta. Tako da to je vrlo ohrabrujuća vest ili potez, ili što Aleksandar Žegarac pokreće i daje sve od sebe, kako bi rekao, da se to probije u sportskoj javnosti, a i u široj javnosti. Nedeljko, vi ste maratonac, ali kolika je sličnost između maratona i ovog plivanja na otvorenim vodama? Pa, sličnost je u tome što treba, kako bih rekao, voljni moment je bitan. I to je prvo izazov, ajde da kažemo, pogotovo kad su staze malo duže, 5 km plivanja nije baš malo, gledajući s moje strane. Ovi koji su momci mlađi utrenirani, to je njih, ajde da kažemo,
uobičajena dužina, ali sve u suštini se svodi na neko jačanje mentalne, ne samo fizičke, nego i mentalne snage organizma. Tako da je ta kombinacija te dve strane našeg organizma, kako je rekao, donosi jedan uspešan razvoj, da čovjek bude razvijen, znači da ima mentalnu snagu i fizičku snagu, kondiciju u krajnjem slučaju za neke redovne poslove, da li je to školovanje, da li je rad na nekom poslu fizičkom ili umnom, nije ni bitno. U svakom slučaju mnogo doprinosi da čovjek bude uspešan i u drugim oblastima. Stefan Vuković, najmlađi takmičar prošle godine i ove godine ćeš učestvovati, je li tako? Da, naravno. Ajmo iz početka. Kako si počeo plivaš na otvorenim vodama i odakle taj ljubav? Počeo sam da plivam na otvorenim vodama, tako jednog dana video sam na društvenim mrežama kako drugi ljudi plivaju na otvorenim vodama i prvi maraton mi je bio U Šapcu, gde? Nisi? ne u Šapcu, prvi maraton mi je bio na plaži u Beogradu. Aha. Plivao sam 500 metara, tačnije pola kilometara, i isplivao sam prvi kao najmlađi učesnik i osvojio sam zlatnu medalju. Kako je bilo? Iskustvo dobro? Veoma dobro. Kako treniraš sad? Pa treniram 5 puta nedeljno u plivačkom klubu Delfin Šabac. Treninzi su jako teški, ali mogu da ih podnesem. Veoma je zdravo plivati maratone, voda jeste malo hladnija, ali to je dobro za cirkulaciju krvi. Jel osjetiš tu hladnoću ili kad se krene posle je lakše, jel? Kad se krene malo je hladnije, ali posle kad se zagreješ mnogo je lakše. Koje distance si najduže isplivao? 3,3 km. 3,3. 14. maja, po drugi put, dakle, Beograd otvorene vode. Koliko ćeš plivati? Plivat ću 1,5 km. Prošle godine sam plivao 1 i bio sam najmlađi učesnik i bio sam 4. mesto u apsolutnoj kategoriji. Sada 1,5 km, dakle malo duža distanca, ali očekuješ dobar rezultat. Da. Ništa, hvala puno i puno sreće. Pozivamo naravno sve naše gledalce da se prijave. Dakle, 14. maja na Savskom akvatorijumu Belgrade Open Water po drugi put. Dakle, olimpijski sport. Plivaće se na 1,5, na 3 i 5 kilometara. Očekujemo naravno i da nadležne institucije podrže ovu manifestaciju. A Nedeljko, morat ću da iskoristim naravno vaše prisustvo ovde, da vas pitamo šta se ovo dešava sa klimom, da li je ovo normalno, nenormalno, šta nam sleduje i kako da se pripremimo za proleće koje je već došlo. Da, nije baš uobičajeno da pada sneg u aprilu, ali dešava se. Ja pamtim 92. mislim da je 18. aprila padao sneg bio. Jeste, 92. Bravo, sjajno. Imam ja te podatke, ali bi stavio da je padao i 96. i 97. 2 godine za redom. I bio snežni pokrivač. Jeste. To pričamo snežno pokrivač. Od onda ga nije bilo, bar u Beogradu, bilo je južnji u ovim mestima. Ali dobro, to je naše proleće, malo hladno, malo toplo, karakteristika našeg vremenskih prilika, to je klime, je tako? Ništa neobično, mislim, nije redovna pojava, ali već viđeno, hteo sam da kažem. Tako da će relativno sveže vreme se zadrži bar negde do 20. aprila, što je možda dobro za treninge pred Beogradski maraton koji se održava 23. Znači neće biti velike vrućine za maraton, što maratonci ne vole. Ne znam da će tih dana malo da otopli ipak, ali u svakom slučaju do tada još ima dovoljno, znači 15 dana za trening, što je povoljno. Sad, posle toga normalno sledi porast temperature, to će biti onda one maksimumne vrednosti iznad 20, vjerojatno možda u nekim danima i 25 stepeni. Rano je da govorim tačno za 14. maj. Mislim da će temperatura vode biti negde oko 17-18 stepeni, što je za ovaj tip, da kažem, plivanja na otvorenim vodama u tom delu godine, sasvim u redu povoljno. Pliva se i u odelima, mada su neki prošle godine plivali i bez odela. Ali to su specijalno odela? Da, specijalno odela, koja... Temperaturu čuvaju? Da, čuvaju ljudsku temperaturu. Ipak je hladna voda koja je duže, koji pliva sat vremena u vodi, ipak se osjeti gubitak energije. Tako da, verovatno će biti neka, što se tiče temperatura vazduha, dobro. Mislim,
nažalost ne mogu da prognoziram tačno da li će tog dana Šta će biti biti, neka jasno. lošija varijanta vremena u smislu oblačnosti i kiše, ali prošle godine je bilo idealno vreme, bilo je toplo, sunčano, voda jeste bila malo sveža. Vidimo ovdje i takmičenje na Da. Srebrnom jezeru Tačno. i dakle puno dešavanja će biti, ali sa Aleksandrom Žegarcem ćemo naredne nedelje više pričati o tome. Hvala vam puno na gostovanju, puno sreće i vidimo se 14. maja na Adi Ciganliji. Puno sreće. Hvala. Kratka pauza, vraćamo se brzo.